Tito je napisal nekoč, da so bile vse njegove žene mlade, device, ali postale so pozneje vse kakor tigri. In on je, jih je moral krotiti. Ja mislim, da jih ni nikoli ukrotil. Тита, зная, каким он был бонвиваном, зная, так сказать, как он любил женское общество. За сваког нашег борца био доживљај стрести свога врховног команданта, па и за мене ће то остати увек у посебном сећању. Iako ja tada nisam ni slutila da ću jednog dana postati njegova supruga. Это так, история знакомства Тита и Пелагеи Белоусовой. С одной стороны, такая довольно романтическая, с другой стороны, в реальной действительности мы мало что знаем. Мыслим, да е имела мет 13 и 14 лети, так да би данес Тито, че би се ки такега сгодило, шел в запор, ампак се веда такат су били часи различни. Она е била вероятно хчерка некега ленинградскега делавца, ки е бил изгнан кот марксист в Сибирио, в Омск. Они су се венчали. On je imao 26 godina, Pelagija je tada bila djevojka eto, za udaju, bez obzira što danas je to, naravno, užasno mlado. Kada oni obvenčalisi v Omske, v pravoslavnoj crkvi, jej bila to li 14, to li 15. Это тоже, кстати, интересный факт, о котором при жизни Тита не говорили, что он венчался в православной церкви. Ну, он, в общем, всегда был индифферентно достаточно настроен к вопросам религии, был, по сути дела, атеистом. По-моему, ему просто было все равно, в какой церкви венчаться, потому что Бога все равно нет. Какая разница, в каком соборе, в какой церкви тебя повенчают, в православной или католической. Это была чистая формальность. Onda su se 20. венчали код матичара, jer je нова советская власть jedino признавала ovaj civilni brak, a crkve nije priznavala, tako da su se dva puta vjenčali, jedan put pred svećenikom, drugi put pred matičarem. Ja sam posle tamo isposlao sebi sve dokumente i otišao sam kući sa Pelagejem. Когда он звал ее ехать с собой назад на Балканы, назад в Хорватию, наверное, она представляла себе вот те края, куда она едет со своим мужем, как, ну, как деревенская девочка из Сибири может себе представлять Европу. Да, видимо, она представляла, что значит, будет вот какая-то городская жизнь в каком-то красивом европейском городе. Не знаю, возможно, какие-нибудь средневековые замки,
рыцари, вот что-то сказочное, да. Когда она приезжает в Югославию, вернее сказать, в королевство сербов, хорватов и словенцев вместе с Тито в 20-м году, она фактически оказывается в такой же деревне, как та деревня, из которой она уехала. То есть деревня Велико Тройство, в которой они оказались с Тито по возвращении, значит, на Балканы, она, в общем, по сути, мало чем отличается от ее родной деревни в Сибири. Это такая же небольшая, не сказать, что очень богатая деревня. Треба ей речи сведа, да ста имела зело тешко жулянье, била ста в велике реушчине, и мислим, да је туди то њо исчерпало. Он дошел овоку ночи к мене увече са женом. И покуса по вратима, я отвони врати, то е Јожа. Здраво Штеп, здраво Јожа. Отак посели мало в столу, вели, имам ми жену, Вани. Пока си Вани ставлят, хоче Вани, ја увати за руку, поводим внутра. Али моја жена, знате, жена, жена, она боле зна о женски мокрник ја. Вели Штеп, болка не усеча. Вели жена моја мене. Тако да сам остав тамо не пар дана код куће, остави ту жену. Ja ću sam u Zagreb raditi. Radio sam od Bauma u Ilici. Ali se meni nije sviđalo taj posao, pa sam tražio negdje za mašinista. Kad u noći došla večer, nijemo njega još natrag meni. Kad u noći pokucao po prozoru, veli nevesta diži se, poliko boli. Došao je nutra u sobu, veli poliko boli. Onda moja žena nije bilo pri maliku danas, kako, nije bilo sjeli se, a baba zna, ne, da se riješi dete. И умерло то дете на конше сати. Первые трое детей, которые у них были, умерли во младенческом возрасте. Сын Хинка, дочь Златица и еще один ребенок, которого даже не успели покрестить. Конечно, для нее это тоже было тяжело, что все ее дети умирают, и вот только один сын, Жарко, все-таки, слава богу, выжил. Значит, тоже вряд ли она была этим довольна, что, так сказать, вот троих детей она похоронила в этой чужой для нее земле. Josipa Broza hapse 1928. Godine и затварају. У затвору ће провести готово 6 година, јер га полиција у списима већ води као утицајног политичког и синдикалног руководиоца. Међутим, тај брак се распао. Распао се kada je Tito otišao na robiju 28. 29. godine, oni su se dopisivali. Pelagija se zapravo više nije imala svrhu boravka u Jugoslaviji, u Zagrebu, Hrvatskoj, i ona se vratila u Sovjetski savez. 1935. Tito je prešao sovjetsku granicu i krenuo ka Moskvi. Osjetio je uzbuđenje aktivista koji stižu 30. godina u ovu metropolu međunarodnog komunističkog pokreta. Rusiju nije video od građanskog rata. Koji je Tito leta 34 ali 35 prišao sam v Moskvu? Jo je poiskao, jo uprašao, kje je naš sin, in ona ni vedela povedati, kam ga je dala. Oziroma, dala ga je v neke sirotišnice, ampak se ni več za njega zanimala, tako da je za Tita to bil en velik udarec. Ko je to slišal, se je razjokal. Она, вернувшись в Советскую Россию, в первые годы жила просто в общежитии, в комнате, в которой жило там трое или четверо женщин в одной комнате. Ребенка там разместить было просто негде. И она не получала денег достаточно для того, чтобы прокормить ребенка. И ей было сказано: тебе это и не нужно. У нас в Советском Союзе прекрасные детские дома, отдавай ребенка в детский дом. Ее вынудили это сделать. Это была стандартная для той эпохи практика. Возможно, если бы у нее была такая возможность оставить ребенка, она бы его оставила. Но ее никто не спрашивал, хочет она этого или не хочет. Тита е посебно погодила чиненица да се на неки начин дистанцирала од Жарка и да је Жарко као један
dečko nestašan bio u internatu daleko od Pelagije i da se ona zapravo za njega nije brinula. Tako da je kad je on Tito došao u Moskvu i počeo boraviti u hotelu Lux, Žarko je bio s njim. Kad sam se vratio, onda sam ja primio posao u komitijarni. Moj šef je bio Pik, jedan od sekretara komitijarni. No, kad sam došao tamo, počeo navaljivati, kod mene javljaju se svaki dan telefon. Naši ti koji su politički emigranti. Pa dođe, pa mi priča. Znate. Ti ljudi uopće nisu znali da to sve čuje. Naprimjer, kad sam uzal Žarka, bio je dečko mali. I on tam više puta također laje, znate, u mojoj sobi. A ja njemu čitulju čitam. Pa rekao, ne znaš ti da jedeš hljeb ruskih radnika? Rekao, još i onih koji su rekao, prolivali krv da bi vama bilo ljepše. A ja znam da sve slušaju to. On je imao dosta teško, jako teško u stvari detinjstvo i bio je posle par puta kad se vraćao iz tih domova gdje ga je ona morala smestiti pošto nije mogla s njim nekako da izađe na kraj šta li. On se vraćao njoj i onda je jednostavno kad ga ona po treći put valjda vratila u taj dom, onda se on stvarno naljutio. Bio je mlad, bio je 13-14 godina i to i od tada on nije imao nikakvog kontakta s njom. Может быть, Жарко тоже сам считал, что это вина его матери. Есть тоже воспоминания о нем, так сказать, где рассказывается, что в детском доме он связался с какой-то не самой лучшей компанией, что он убегал из детского дома, значит, жил просто с какими-то вообще полукриминальными какими-то личностями. Tačno je da je osuđivao, međutim, majka je majka, da budemo načisto jasni, nije mogao to da izbjegne. On je bio veoma osjećajan čovjek i to je na njega mnogo uticalo i verovatno da mu je falila i majka i otac mu falili. Onda je ga je dedek pronašao, imamo 36. godina kad je bio tamo i onda ga je stavio u jednu porodicu, gdje su bila dva sina još. Malo je čudno, ali u venčanici tate i mame stoji ime Julija za majku. Što je mene iznenadilo. To je verovatno bila ta žena koja je, kod koje je tata tad, u tu, mislim, da je tata bio smešten u toj porodici. I sa sinovima iz te porodice, sa ta dva mladića, tate je otišao u rat. I tek 64. ili 5. godina on je otišao u Rusiju i tad se video sa njom. I sećam se kad se vratio, rekao je, majka je ipak majka. Potom ona nekoliko raz postradala iza Josipa Brozu Tita. U 48. godu, posle ssore Tita i Stalina, jeo vislali iz Moskvi. Sначала в лагеря, в Сибирь, потом ей разрешили, выпустили ее из лагеря, разрешили жить на свободном поселении, но это все равно было в Казахстане. У нее отняли ее дочь от второго мужа, дочь ее тоже отправили куда-то в детские дома, потом все-таки разрешили ей ее дочь взять. Тито был припричан, да и там туди умерла. Шеле каснее е в бисту izvedel, da je še živa, potem ko se je sprijaznil s Hruščovom in je torej lahko prihajal v Moskvo, je ni nikoli poiskal. Потом, после того, как в 55-м году Тита и Хрущев помирились, ей разрешили вернуться куда-то в центральную Россию из этого Казахстана. Они поселились в окрестностях Москвы. Она вроде бы нашла какую-то нормальную работу. А потом, после венгерских событий 56-го года, Тита и Хрущев опять поссорились. Хрущев обвинил Тита в ревизионизме. У нас опять стали не очень хорошие отношения у Югославии и Советского Союза. Хотя, конечно, не такие плохие, как при Сталине, но все равно не самые лучшие. И ее уволили с работы опять. Само, когда я умерла, я указал своему амбассадору, да пошли ен венец цветья на нен гроб. Пелагия умерла, когда Жарко бил на операции Чира. Нисмо смели да му кажемо, јер је имао тешку операцију.
Iako on kaže posle, ja sam to tačno osetio tu noć, kad je majka umrla. Ni dedek nije mnogo pričao, mislim, uopšte nije u stvari. Sem jednom prilikom, kad sam se ja 79. vratila iz Rusije, bila sam na polaganju tih ispita koji su mi ostali na fakultetu. I kako sam došla i s njim se pozdravila, i to tako je u momentu, kako sam sela, rekao, kaže, znaš, ti jako ličiš na baka Pelagiju. I po stasu, i po građi, i po liku. In ko je Tito umrl, so v njegovi torbi našli fotografijo od te Pelagije. Cel svoje življenje je nosil v torbi to fotografijo. To pomeni, da mu je bila pri srcu. Čeprav je ni hotel o njej nikoli govoriti, ko je, mislim, da je Kardelj skušal vprašati, kaj se je zgodilo s Polko in tako dalje, Gilles mu je rekel, ne govori o tem, kaj ti Tito noče o tem nič slišati. Ako se posmatra v celini njegov odnos prema ženama, tu možda postoji i neka konstanta. Od kako je sreo Pelagiju Belousovu 1918. godine. On je stalno imao neku ženu pored sebe. Что касается ее, она тоже абсолютно несчастная женщина, так сказать, над судьбой которой можно, так сказать, вот исключительно поплакать, погоревать. Она была совсем молодая, когда она приехала в Советский Союз. Ей был 21 год. В 22 года она вышла замуж за Тита. В 23 года ее расстреляли как агента гестапо. Мы не знаем довольно, ни о Йохани Кенинг, алиас Луци Бауэр, ни о том односу s Titom, jer taj brak uopće u historiografiji je bio vrlo slabo poznat. Ну, скажем так, несмотря на юный возраст, она до этого, до Тита, она уже была замужем. Она первый раз вышла замуж в 19 лет. Ее первым мужем был немецкий такой тоже молодежный функционер, которого звали Эрнст Вабра. У него был ребенок, значит, у Ханы Кёниг от первого мужа. Потом ее первого мужа посадили в тюрьму фашисты, и она была вынуждена бежать в Советский Союз. Дочь свою она оставила своим родителям, ее дочь осталась в Германии, она больше никогда в жизни своего ребенка не видела. Delala je tudi ona v Kominterni in se je spoznala s Titom v hotelu Lux. Oni so svi ti emigranti so živeli v tem velikem hotelu na ulici Gorkega. Tam spustja считанные несколько месяцев после знакомства Тита ей предложил вступить с ним в брак. Тита хотел иметь семью. Значит, Тита, может быть, не был самым верным мужем для своих жен. У Тита, может быть, даже почти наверняка постоянно были какие-то отношения с женщинами, так сказать, разными. Он се оженил Луси Бауэр с одной идеей, а то есть, что Луси Бауэр водит рачуна о его сыну Жарку. То был разлог, зашто се развил Пелагея. Toda v bistvu poročena sta bila samo nekaj dni. Kajti takoj po poroki je Tito odpotoval pač domov, šel je najprej na Dunaj, potem v Jugoslavijo, v Pariz in se praktično ni vrnil v Moskvo. Draga Lucy, posle mog dolaska ovde primio sam tvoja dva pisma od 22. aprila i 20. maja. Pisma su me veoma obradovala, ali sam očekivao više. Mislio sam da ću te naći ovde i kakvo razočarenje. Ti nećeš doći, a ja opet treba da otputujem na duže vreme, najmanje na dva meseca, previše. Ovih sam dana naročito mnogo mislio o tebi i strasnu sam želju imao da te vidim, ali je, nažalost, sve bilo nemoguće. Ta mlada Nemka je bila izredno, to je zaljubljena u Tita, ampak tudi strašno ljubosumna.
In mislija je, kad se ni dosti oglašal in ni dosti pisal, imamo samo tri pisma, njegova pisma, ki so ostala. Torej, mislila je, da je vala in je bila tako ljubosumna, da je v enem določenem trenutku vzela eno iglo in iz Titove fotografije, da Titovi fotografiji mu uničila oči. Как было сказано, она была абсолютно политически неграмотным человеком. Она не очень понимала политическую ситуацию. Приехала сюда. Здесь такая нищета, которую я в Германии у себя не видела никогда в жизни. Здесь люди живут плохо, здесь люди живут бедно. Здесь люди не могут себе позволить купить нормальную одежду. Здесь люди не могут себе позволить купить нормальную еду. Советский Союз ей не нравился. Не нравился совершенно. И она не считала, так сказать, что об этом надо молчать. Она об этом говорила открыто. В 1937 году ее арестовали и расстреляли за вот эти антисоветские разговоры, обвинив ее попутно в том, что она была агентом гестапо, чего не было на самом деле. Конечно, агентом гестапо она не была. Pošto je Lucy Bauer bila uhapšena 37. godine, on je pisao, a kako bih to rekao, izveštaj u kome je govorio nelepo o Lucy Bauer. Doduše, znate, kad je neko u Rusiji uhapšen, vi ne možete ni opisati lepo, makar to bila i vaša supruga. Za Tita je bila ta situacija izredno nevarna, ker so tudi njega obtožili očitno da nekako je možni agent gestapa in na srečo se je pač nekakšen način rešil. To, da poznamo njegovo opravičilo, kjer pravi, da naredil sem eno veliko napako, nisem bil zadosti pozoren. Jaz sem mislil, da bo ta Elza lahko nekako mati mojega сына. Значит, да, действительно, она была элементом несознательным. Да, действительно, я пытался ее как-то политически воспитывать, но я понял, что у меня это не получается. Да, я допускаю, что она могла быть агентом гестапо. Фактически, он от нее отрекся. Али из того момента, когда он пишет этот извештай, негативно, ако хочете, или характеристику негативную Руси Бавер, купуе ствари, кое че носити Херти Хас, са коим се веч упознал, ali se upoznao sa Hertom Haas, koja je od 37. od septembra 37. bila kurir. И он сразу же, значит, забыв, выкинув из головы эту Люси Бауэр, вступает в новые отношения с новой женщиной. Вот это тип. Herta Haas je bila Slovenka, rođena 1914. godine i kao veoma mlada je prišla komunističkoj partiji i već je 36. godine bila članica partije. Sve vreme tog međuratnog perioda i u srednju školu i kasnije za vreme studija u Zagrebu, ona je studirala na Visokoj ekonomskoj školi u Zagrebu, je bila aktivna u ženskom pokretu. Herta Haas mu je intelektualno bila najravnopravnija, i taj brak koji je potrajao relativno kratko je Tita, ja mislim, najviše obilježio u tom njegovom partijskom djelovanju i naravno u državničkom djelovanju. Naime, tih 3-4 godine prije rata, koliko je živio sa Hertom Haas, je bilo vrijeme kad je on gradio, ubrzano gradio svoju karijeru. Nekateri pravijo da je bila podobna Bette Davis, pomembni ameriški igralki. Ona je bila hčerka nekega advokata iz Maribora, nemškega jezika. Tako da je ona govorila dobro nemško, je govorila seveda slovensko, hrvaško zaradi tega, ker je študirala v Zagrebu in tudi odlično francosko.
In ker je bila torej, tako plurilingvistična, je svobodno lahko potovala med Parizom in Zagrebom in je postala v bistvu njegov kurir. Герта была абсолютно им очарована в тот момент, это совершеннейшая истина, это факт. Он дальше планирует свою деятельность, когда он приезжает из Парижа в Югославию, таким образом, чтобы с ней встречаться. Значит, или он в Марибор приезжает, где живет ее семья, и общается с нею там, или они встречаются в Загребе. Значит, она, по-моему, сама в каком-то интервью говорила, что в 1939 году они с Тита провели месяц где-то на Адриатическом побережье, где-то на островах. Ну, фактически медовый месяц. Хотя они не были в тот момент формально в браке, но у них уже были такие серьезные отношения. Kar je pri Herti zanimivo, je dejstvo, da je ona njega ljubila, on tudi zelo njo, toda ko je čakala svojega prvega sina, je on že začel varati. Taj brak je bio brutalno prekinut ratom. On je prelazio u Beograd i ostavio je Hertu u visokoj trudnoći, tako da je Herta dva dana kasnije uz pomoć Vladimira Velebita, koji je bio kasnije diplomat, ali čovjek od apsolutnog Titovog povjerenja, dakle uz pomoć otišla do bolnice i rodila Mišu. Ona je bila sama sa detetom u Zagrebu jedno vreme i onda je morala, po njenim rečima, kako mi rekla, morala je dete da da prijateljima jer je bilo potpuno ugrožena njihova bezbednost. Ona nije želela da napusti iz njoj konkretnih razloga tu njihovu kuću u predgrađu Zagreba. Jedno dugo vremena je bila u ilegali u Zagrebu i tu je delovala u ilegalnu, što je bilo veoma, veoma opasno. Herta je bila vrlo brzo od strane ustaških službi prepoznata. Prvo su je stavili na jedan popis židova ili židovki, ali ona nije imala veze sa židovstvom, sa jevrejstvom, ali su još dopisali ona je žena nekog od komunista. Nisu znali da je to Tito. Uostalom, tada u ustaškim i njemačkim službama, što se identiteta Titovog tiče, još nisu znali ko je to zapravo Tito. Герту Хас арестовали, значит, во время Второй мировой войны фашисты и собирались ее отправить в концлагерь. Али Тито нее извукал из того затвора и нее мнял за немецкие офицеры, кои су онда заробили на Сутјеси. Можда немцима било сумњиво и усташама зашто баш Херту и можда су се питали ako čija je ona žena kad je ovi tako žestoko traže. Međutim, oni su dali jer, naravno, imali su, njihov je interes bio da dobiju svoje ljude koje su partizani zarobili. Ну хорошо, Герта единственная его жена, которую ему удалось спасти, но при этом, когда она к нему вернулась, выяснилось, что она ему не нужна, что у него уже другая женщина, другая, так сказать, партизанская жена. И онда, когда было другое заседание Аунуя у Яйцу, Херта Хасова пресветно потражила своего драгов. И открыла там jedan krevet, on je bio spreman za nju. Tamo je imala susret s Titom i ona je shvatila da tu postoji neka druga žena i otišla je, maknula se, bila je očigledno zgrožena i otišla je u Sloveniju, dakle tamo se priključila partizanskim jedinicama. V Zagrebu se je pojavila Davorinka Pavlović
ki je bila po mojem mlajša od Herte, bi rekel tudi lepša, ampak ne tako inteligentna. Ona je prišla v Zagreb tudi kot sodelavka Kominterne, da se nauči radijske transmisije z Moskvo. In tam jo je Tito pač v hiši Kopiniča. Kopinič je bil glavni agent Kominterne v Zagrebu v tistem času in je imel radijsko postajo v svoje hiši. Tako da sta se tam spoznala. Evo, ovdje je bila prva radiostanica s koje smo uspostavili vezu između Kominterne i Jugoslavije. Davorjanka Paunović, ili Zdenka, kako su je zvali, je bila studentica, ali je bila gotovo 30 godina mlađa i ona mu je zapravo postala bliska suradnica još u Beogradu. Dakle, ona je bila kurir, na neki način se zbližila prirodom posla s njim. Cela vojna leta, partizanska leta, je bila s Titom. Uradno kot njegova tajnica. Neuradno kot njegova ljubica. Njezinu ulogu ne treba minorizirati, još manje podcjenjivati. Ona je u funkcioniranju vrhovnog štaba bila jedna od ključnih osoba, dakle sekretarica, trebalo je pisati, trebalo je raditi 100 poslova, pogotovo kad se taj posao oko vrhovnog štaba 43. 44. još dodatno razvijao. Davorjanka je kao studentica u Beogradu živjela sa jednim drugim muškarcom. Baš Kapičić je bio, da, bila je sa njim u vezi. Da su onda bili popularni ti studentski brakovi. Ali je Tito onda njemu preuzeo? Gotovo je bila. Gotovo je bila zaradi tega, ker je Kapičić to povedal. In je tudi povedal, da je imela čudovite zelene oči. To mi je ostalo v spominu, zaradi tega, ker je morala biti, tudi če človek pogleda njeno fotografijo, je morala biti res zelo zapeljiva, toda mentalno labilna, na žalost. Ponašanje je slobodno, ali disciplina je stroga. I to je neophodno, jer se neprijatelj može pojaviti svakog trenutka. Partizani su trebali biti kao visoko moralni ljudi. Čak i muš i žena, kad su skupa došli u partizani, ili cura i dečko, nisu mogli biti u istoj jedinici, bi su ih rasporedili i kao to bi negativno utjecalo na moral partizana. Ne? To pravilo za druga staroga nije vredilo, on je to mogao kršiti. To da kako je zapisao Dedijev, kmalu sam spoznao da so tisti, ki so pisali te zakone o spolni morali, živeli popolnoma drugače, se teh zakonov niso držali, v prvi vrsti seveda Tito. Često puta se znalo dogoditi da čak i članovi vrhovnog štaba i neposredni Titovi suradnici imaju relativno ili vrlo skroman smještaj za Tita i Zdenku se uvijek moralo naći jedan doličan smještaj. Očito je ona znala uživati u seksu i to je bila pri tome dosta glasna. Tako da je jedan po cijela zaštitna četa i napustila položaj u čuvanje tog šatora i otišli su se hladiti u obližnju reku. Na začetku leta 1942 prišlo celo do enega incidenta. Njegovi sodelavci so Tita nekako napadli zaradi tega odnosa z Zdenko. Jaz mislim predvsem zaradi tega, ker je bila ta Zdenka nemogoča ženska. Bila je velika paničarka, bila je sicer strašno zaljubljena v Tita, ampak ga je hotela imeti samo zase. In je torej ustvarila eno atmosfero v najbližji okolici Tita, ki je bila čisto enostavno nemogoča. Nihče je ni mogel trpeti. Vrhovni štab je imao svoju internu čeliju partijsku, koja je rješavala dnevne probleme. I jedan od tih problema je bio nemoralno ponašanje drugog staroga i
Davorjanke. To ih je smetalo. Jer ako neka pravila vrede za sve, onda vrede i za druga staroga. Bilo je na tome da ga izbacio iz partije. Pa sam rekao, vredu, izbacite me iz partije, jer kaže, neću prekinuti sa njom, puno mi znači. I evo, obećam ja će, kad završi rat, vjenčat formalno sa njom. Ona je s njim proživjela 3 teške godine. U mnogim trenucima praktički je nosila glavu u torbi zajedno s njim. Međutim, ona je vrlo brzo obolila od tuberkuloze ili je barem pokazivala znakove bolesti. Recimo, kad su bili u Drvaru, počela je histerizirati. Dakle, imala je neke ispade. Zgledalo je da ih bodo od trenutka do trenutka Nemci zajeli, je Zdenka popolnoma izgubila živce. Začela je upiti, začela je jokati, tako da jih je izdajala pravzaprav. Titovi tovariši so rekli, treba jo je ubiti, da nas ne bo izdala. Možda je netko to pomislio, šta će nam jedna ovako histerična žena, kad moramo svi hladnokrvno spašavati glavu. Tega je tudi pes, ki ga je imel Tito, pes Tiger, je lajal. Tako si lahko predstavite, kakšna je bila atmosfera. Spremljevalec Kardelja, ki je pogledal, kaj se dogaja, in tako je kot stopil na plano, je bil zadet v glavo od nemške krogle, padel na tla, možgani so se mu razlili iz lobanje. Torej, si lahko mislite situacijo. Kod Davorjanke se je bolest razvijala, 44. na jesen već je to bilo očigledno. Ona je išla na te tretmane, to nije očigledno pomagalo i ona je umrla. Za svoje zdravje sploh ni skrbila, ni naredila nič, da bi sledila napotkom zdravnikom. Na koncu so jo poslali v zdravilišče Golnik v Slovenijo. Tito je vsak dan pošiljal šope rdečih rož. Umrla je na Golniku za 1. maj 1946. godine. Kod Kranja na Golniku. To je bila poznata bolnica za plućne bolesti. Tito je je zakopal na vrtu Belega dvora, tako da je bo imel blizu. Za pogrebom ni šel nihče. Po mojem, zaradi tega, ker je bil tako psihično uničen, da ni hotel imeti nikogar okoli sebe. O Zdenki je zapustil en čudovit zapis. Res, bi rekel, njegov najlepši. Ker pravi Zdenka, to ime je oddal. In pravi, to je zame, je bila kakor en izvir sveže vode. I onda je pokušao se vratiti Herti. Herta je o tome kasnije svjedočila, možda ne izravno, međutim, Herta više se nije htjela vratiti. Herta je rekla, ja sem pred nekim moškim klečala samo enkrat in dvakrat ne bom. I meni je isto rekla da to je prosto ne hvala. Ja sam je onda isto i pitala kako je ona živela. I to govori o njoj, o njenoj hrabrosti i dostojanstvenosti. Govorimo o 46. godini kada je Tito zaista neprikosnovena ličnost. Ona nije imala nikakvih posledica, da kažemo, odnosno na tu svoju odluku, ali to ona nije mogla znati. Po mojem je naredila na veliko napako za se, ampak tudi za Jugoslavijo. Kajti pripričan sem, da bi zgodovina Jugoslavije bila mogoče, bi bila drugačna, če bi imel Tito pri sebi neko tako inteligentno in obenem tudi razgledano, umirjeno žensko, kako je bila Herta. Činjenica da on nije navikao da živi sam.
ide mu žena treba. Ide mu žena treba, ali onog trenutka dok je ona tu, to je u redu. Onog trenutka kad nje nema, on bez velikog razmišljanja traži drugu. Ja sam nju upoznao u mojoj četi, to je bila druga lička brigada. Druga lička brigada. U toj drugoj ličkoj brigadi sam ja bio zamjenik komesara brigade. Jedina je ta brigada imala kompletnu žensku četu. Znate, žensku četu od 65-6 djevojaka. Među njima je bila i Jovanka. Tita sam sretala nekoliko puta za vrijeme rata, ali to je uvijek bilo u prolazu. Kad me tražio vrhovni štab da mu pošaljem neku pismeniju ženu, ako imam, koja zna pisat na mašinu. Jer njima je baš to trebalo, vrhovni štab nije imao takvog kadra. Onda sam Jovanku preporučio i poslao tamo u vrhovni štab. Za svakog našeg borca bio doživljaj sretni svoga vrhovnog komandanta, pa i za mene će to ostati uvijek u posebnom sjećanju. Ona se tamo dobro snašla i Tito ju je prihvatio kao sekretaricu vrlo dobro. Kasnije se onda to razvilo u neku ljubav, razumiješ? Pogotovo kad je Davorjanka umrla, razumiješ? Jer inače Davorjanka nije dala blizu ni Titovoj predratnoj ženi, odnosno ratnoj ženi, znaš, nije dala ni blizu. Tito je ostao praktički, dakle, udovac. Davorjanka je umrla. Herta mu se nije htjela vratiti. Trebalo je dovesti jednu osobu koja bi s jedne strane, jedan od važnijih elementa je bila da apsolutno bude povjerljiva osoba, da bude pravovjerna u onom ideološko-političkom smislu, da bude zgodna, da bude domaćica, dakle neko ko može reprezentirati ono, kako bi se reklo, ženu predsjednika države. I faktično to se zgodilo, o tem se je seveda dosti govorilo, govorili so, da mu jo je tako rekoč podtaknil Lanković, če bosta skupaj bo narava naredila svoje delo. Drugi so rekli, da jo je podtaknil Krajačić, hrvaški, da kažem, NKVD-jevec. Stevo Krajačić je bio, kažem, imao je tu jednu, ajmo reći, privatnu dimenziju odnosa sa Titom. Tako da je preko Steve Krajačića se došlo do toga da eto Jovanka Budisavljević, koja je bila partizanka od praktički od prvih dana ustanka, koja je bila vrlo zgodna cura, a osim toga je u toj vojnoj hijerarhiji vrlo brzo napredovala, vidjelo se da je to jedna organizirana osoba, pametna. Ona je hodila v službo v uniformi. Bila je seveda zelo zapeljiva, ker je faktično, ko je bila mlada, je bila prečudovita ženska. Samo glas je imela nekoliko neprijeten. Ampak takrat so rekli itak, takrat je ni dosti govorila, takrat je bila zelo skromna in je molčala. Razlika između njih je bila 32 godine. Kad se ona udala, a prije toga su bili par godina, 7 godina su bili ljubavnici. I ona je personal tamo u Užić koji je ona vodila. Problem je, zakaj je Tito toliko časa, 6 let, skrival ta odnos? Jaz mislim, da zaradi tega, ker se je sam zavedal, da Jovanka ni primerna za njegovo legalno ženo. Na vsak način, v določenem smislu, na začetku 50-ih let se je odločil, da jo poroči. Poslal jo je najprej za nekaj časa v Italijo, v Rim, kjer je bil ambasador Vlatko Velebit. In tam je Jovanka sledila nekemu kurzu bontona, lepega obnašanja.
52. su se venčali, ali prvi godina ne ide sa njim u inostranstvo u te zvanične posede, već naravno prima ovde sve koji dolaze gosti. U čast Entoni Idna, predsjednik Savezne vlade, maršal Tito sa suprugom Jovankom Broz, koja se tada prvi put pojavila u javnosti, priredio je u Belom dvoru svečani prijem. Na ovom prijemu bili su i predstavnici diplomatskog kora. Žiras pravi da se je tresla, da je bila tako prestrašena kako neka junakina iz ruskega romana 19. stoletja na prvem balu na cesarskem dvoru. Jovanka je počela učiti jezike i to je išlo dobro. Njoj je ovako simbolički predstavljao problem, to je nedostatak formalnog obrazovanja. Jer ona do kraja nije završila studije književnosti na Filološkom fakultetu, što i nije bilo toliko neočekivano za to vreme, ali prosto njoj je to predstavljalo neko veliko, čini mi se, ograničenje. Ta njena psihična negotovost, to nelagodje, joj je spremljalo celo življenje. Ona se je na to nekako reševala v hrane. Ona je začela jesti preveč. Gospa Marija Vilfan, ki je bila žena Titovega sekretarja v tistem času, v 50-ih letih, mi je pravila, kako je, ko so bili na brdu, kako je Jovanka po noči ustajala, šla v kuhinjo, v frižider, jesti potico. Tito nije htio, vjerojatno, po svemu sudeći, više djece, zato što je on zašao u godine. Osim toga, činilo mu se neprilično da on sada, nakon dva sina i više brakova, sad ima u novom braku sa 50 i nešto, ili zapravo 60 godina, da on sad ima opet djecu. Što je ona teško prihvatila i vidi se iz različitih situacija koliko je voljela djecu i koliko je, recimo, kad je bila u protokolu sa predsjednicima država koji su imali malu djecu, kako se ona lijepo sa njima odnosila i kako se htjela igrati i tako. Sad već idemo u 60. 70. godine, kad su učestale te posjete afričkim zemljama, nesvrstani, ali njezini hirovi u to doba već postaju otežavajuća okolnost za okolinu. Tito to ne primjećuje. Često se pravio viceve na njezin račun. U okolini stalno je zezao za njezino ličko porijeklo. U jednom trenutku, kad su došli negdje u Afriku, onda je Jovanka silom htjela otići na safari, jer joj je vidjela je negdje zebrinu kožu, pa je to htjela dobiti, pa je silom htjela da se zebra ubija. Onda je Tito kao lovac rekao, pa ne možeš zebru ubriti. Onda je ona očigledno nešto gunđala, onda je rekao, odi u Liku i tamo ubi kravu, pa si donesi tu kožu. Je pa postala histerična. Medtem ko je, kot pravim, ko je bila zelo mlada, bila tiha, mirna, skoraj je nisi opazil, je sedaj postala vedno bolj agresivna in imela, po mojem, eno psihično patologijo, ki se je izražala prav v tem smislu, da je čutila, kako da jo vsi ogrožajo, da so vsi njeni sovražniki. Članovi Titovog konzilija, zdravstvenog konzilija, jer ga je on imao, jasno su napisali da se radi o jednoj psihičkoj bolesti koju su samo otpisali u elementima, dijagnozu nikad nisu donijeli. Radi se očito o jednoj maniji proganjanja. Doktor Matunović u ovim svojim memoarima kaže da je smijenila preko 1000 ljudi tamo. Bila je teška. Ampak ne samo natakarje, kuharice, pač postrežnike in tako dalje, tudi najpomembnejše Titove sodelavce. Ne mislim da je Jovanka imala uticaj na ključne odluke koje je donosio u Jugoslaviji.
ljudi su sklanjeni kada Jovanki nisu bili po volji, ali to nije značilo promenu politike. Tito sam je rekao u določenom trenutku, to je bilo u začetku 70-ih let, Jovanka bi morala biti kako pasnik v tistih ludnikih v Južni Afriki, kjer črnce pretepajo z bičem. Je ena epizoda, ki je jaz v svoji knjigi o Titu nisem zabeležil, zato ker sem slišal o njej poznaje. To, da ko je prišla, mislim, 72. leta kraljica Julijana, nizozemska kraljica, na obisk, uradni obisk v Beograd, so pripravili eno veliko slavnostno večerjo. Vsa miza je bila že pokrita, krožniki, kozarci in tako dalje. Jovanka je prišla, ko je videla to mizo, je potegnila prt, da se je vse razbilo na tleh. Tako da ni se znala več kontrolirati. Jovanka je pokvarila zadnjih 20 let Titovega življenja. On se jo je bal. On se je po noči pogosto zapiral v kopalnico, zato da ni bil z njo. In Jovanka je prisluškovala vsem njegovim pogovorom. Med sejno sobo in privatnimi prostori v Titovi rezidenci je bila ena zavesa. Kadar so se posvetovali, Tito in njegovi, je Jovanka sedela na oni strani zavese in poslušala, kaj govorijo. In veste, kako je Bakarić ugotovil, to ugotovil? Zaradi tega, ker pudli, ki jih je imel Tito, so tekali od Tita do zavese in nazaj. Ali gore, hoče. Dobro, ne treba, mogu ja i vešako popiti viski. Na predsjedništvu Jugoslavije se u prvoj polovini 70. užasno puno govorilo o zdravstvenom stanju Dugadice Jovanke, o tome kako je ona onemogućavala normalno funkcioniranje institucije predsjednika države, kako je određivala tko će i tko neće posjetiti Tita, s kim će održavati odnose. To nije samo bilo pitanje onih znamenitih maserki koje su došle u neku neposrednu, koje su došle u neposrednu blizinu, nego je bio i bilo je pitanje s kim će se on sastajati na čisto političkom planu. 74. godine je Centralni komitet je oformio komisiju koja je se zvala, otprilike tako nešto, zapravo imala je za cilj da razmatra koliko je ponašanje Jovanke Broz štetno i šteti bezbednosti Broza i države. Svi su Titu, tisti ki su ga obkrožali, su svetovali Titu da se mora na kakšen način rešiti Jovanke, to da on je dolgo, dolgo časa odlašao. U tom kontekstu se Tito nije više snalazio. On se više nije snalazio u vođenju države, u vođenju partije na najbolji način. A pogotovo kad čovjek ima 80 i koju godinu, najvažnije je da ima kod kuće jedan obiteljski familijarni mir. A Tito ga više nije imao. Došlo je do toga da on više nije mogao s njom. Jednostavno, nije mogao i on je u jednom trenutku izletio iz njihove zajedničke kuće u Dedinju, na Dedinju i preselio se dalje i oni više 3 godine nisu imali nikakvoga kontakta. Tudi na koncu, ko se je vendarle odločio da ljubo zapustil, je rekao, dobro, bom šel proč živeti po svoje. To, da od nje se ne bom ločil. Zaradi tega, ker sem jo zelo ljubil in jo imam še danes rad. In jaz mislim, da je bilo res tako. Ide priča, da je ona htjela doći
u Ljubljanu, u bolnicu, gdje je on bio već u teškom stanju. Kao što javnost vrlo dobro zna, posjetili su ga sinovi, posjećivali su ga najbliži suradnici. Međutim, Jovanka je došla, htjela ga je vidjeti. On je očigledno, čini se da je on imao još snage i dovoljno prisebnosti da kaže da ju ne želi vidjeti. Ena določena ljubezen med njima je še existirala in jaz mislim, da tiste Jovankine solze na Titovem pogrebu, ko se je ona jokala, so bile iskrene. Ona je bila potpuno koncentrisana na njega i na njegov život i sigurno je bila beskrajno uplašena i za njega, a bila je uplašena i za sebe. I to što je bila uplašena za sebe, videli smo da je bila u pravu. Zapravo, odmah posle, neposredno posle Titove smrti, možda, ja mislim, mjesec dana izbacili su iz kuće, onako, nijedno ljudsko biće ne zaslužuje takvo poniženje kakvo je ta žena doživela u tako tragičnom trenutku po nju.